Danas je jedan od najtužnijih dana u novijoj istoriji naše zemlje. Četiri devojčice koje su stradale od ruke školskog druga, maloletnog KK, ispraćene su na večni počinak. Reči koje slamaju srca su prvi put nakon nesvakidašnje tragedije objavili roditelji jedne od nastradalih učenica škole na Vračaru, odbojkaški trener Dragan Kobiljski i njegova supruga Nina. Hvala mnogo svima, beskreno cenimo svaku reč utehe i podrške, kao tinjanje svetla u najdubljem mraku. Molimo se za sve naše anđele i njihovog nebeskog čuvara Dragana. Molimo se za povređene drugare i nastavnicu. Koliko smo nemi od bola za našom stradalom decom, toliko smo sretni zbog svih koji su uspeli da se spasu. Bog neka nas sačuva od besa i gorčine. Da nam snagi i ljubavi kako bismo ovaj bol nekako preživeli. Napisali su Nina i Dragan Kobiljski na društvenim mrežama. Inicijativa jedne cvećare koja se nalazi kod novog groblja treba da bude primjer drugima kako da se ponašamo u kriznim situacijama i da se pokaže empatija i solidarnost prema drugima. Ovo je još jedan primjer kako mali gest može da ima veliki uticaj na društvo. Popričali smo i sa vlasnikom ove cvećare koji nas je ljubazno dočekao. U ovom crnom i tmurnom danu za sve nas, vaša cvećara je radila jedan lep gest, besplatno delite ruže za nastradalu decu. Kako ste došli na tu ideju? Pa samim tim kada smo juče saznali i videli da su mnoge cvećare podigle cene ruža kako bi iskoristile ovu tužnu i crnu situaciju, odlučili smo jednostavno da nekako kontriramo to i da najmanje što možemo da uradimo je da danas delimo ruže bar besplatno deci i svima kojima je potrebno. Kako generalno komentarišeš ovu situaciju što se desila kod nas? Kao neko koji ima mlađeg brata koji je tačno ta generacija i koji je to godište, stvarno nemam nikakav pametan komentar da kažem na to i sve što bih rekao vezano za tog monstruma mislim da bi bilo suvišno za televiziju. Sahranjen je i školski čuvar Dragan Vlahović, koji je svoj život dao da spase nesrećnu decu, pa i sam izgubio svoj. Thank you.
Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova priveli su maloletnu devojčicu koja je na TikToku snimala sebe, ismevala masakar koji se dogodio na Vračaru i veličala ubicu na informativni razgovor. Budući da je reč o maloletnom licu, protiv roditelja će biti podnesene odgovarajuće prijave. Kad iziđe, ali oni i sanduka nikad neće! Ja vidim da pale sveće, za koga palite sveće, za U potrazi za odgovorima popričali smo sa Vesnom Stanojević, koordinatorkom Sigurne kuće, koja je istakla da je vršnjačko nasilje jedan od najvećih problema današnjeg društva. Kod dece, naravno da nedostaje empatije. Empatija se uči, ti moraš i naravno i osjeća, ti moraš dete da učiš, da voli druge ljude, ono što rekla malo pre, i da ima saosećanja prema svemu što vidi oko sebe, a ne da se pravi da ne vidi i da ga ne interesuje. Prema tome, da se vratimo na ovu strašnu situaciju koja se nama desila, sam pre neki dan čula za prozora kancelarije koji je bio otvoren, kako dečaci idu i smeju se zbog tog slučaja koji se desi u školi i koja je isto na Vračaru. Prema tome, o čemu mi pričamo? Da li neko s tom decom razgovara? Da li ih pita zašto se smeju? Ovde nema ništa smešno, naprotiv. Jasno. A koliko društvene mreže, filmovi, crtani filmovi utiče na? Ja ne mislim da je to presudno, ne mislim, iako se sad onako dosta baca akcenat na to da bi se, ne znam, opravdale neke stvari. Deca, evo i ja naravno imam decu različitih uzrasta i gledaju oni razne stvari. Ja ne volim što se toliko dugo gledala telefon, ali ne mislim da sva deca koja to gledaju postaju nasilnici. Nije tačno. Prema tome, to što se rodi neko, kao što je ovaj dečak koji je učinio strašno zlodelo, se rodio, nažalost, takav kakav je ili je tako vaspitao, to je sad pitanje. Ali u svakom slučaju ga nisu društvene mreže formirale, nego ga formiralo odrastanje. A šta je ključ svega toga da ljudi i deca postanu svesni svega i da više odgovornosti ima na svakom pojedinačnom nas? Pa odgovornost uvek mora da postoji na svakom pojedinačno. Ja sam odgovorna za neke stvari kao i vi, kao i svi oko mene. Ne možemo mi reći sad odgovorna si ti za ono što sam učinio ja. Ne postoji. Prema tome, odgovornost je osnovna stvar. Mi moramo da budemo odgovorni. I jednog dana kad postanemo svi odgovorni, nam se ovakve stvari neće dešavati. Nego uvek mislimo, ma to je neko drugi. Evo sad, krivi su mreže, kriva je televizija, svi su krivi, samo nismo mi. E pa neće moći, tako stvarno mora da se konačno kaže ko je zašto odgovoran i da se prihvati ta odgovornost. Sa vaše stručne strane, jako ste kompetentni da govorite na sve te teme, to je negdje i vaš fah o svemu tome. Da li će narod, žargonski rečeno, da se uzme pameti posle svih ovih? Ja se nadam da će nešto da se promeni, ne može ništa da bude isto posle ovoga. Jer mi smo nekako, ja vidim koliko smo svi očajni. Ovo nije nešto je pogodilo jednu grupu ljudi, a jednu grupu nije. Apsolutno svi očajni. Jer naravno komuniciram sa mnogo ljudi i znam po sebi, ja od srede ne mogu sebi da dođem. Prema tome, to je tako i verujem da svako to doživljava na najstrašniji mogući način. Prema tome, iskreno verujem da će ova situacija koja se desila ipak promeniti neka razmišljenja u našim glavama i da ćemo shvatiti da neke stvari moramo ozbiljnije da razumemo. A kako komentarišete mlade ljude koji koriste društvene mreže i gde svojim live-ovima i snimanjem podržavaju ubicu? Strašno, strašno loše podržavam, jer ne podržavam zapravo uopšte, samo komentarišem, pardon. Ti mladi ljudi, verujte, ja bih postavila pitanje čije su to deca. Jer to je ono što i čemu leži svega koren. Čije su to deca? Od koga su oni to čuli? Znate, no dete ne može tek tako da donese odluku ako ima 8-9 godina. Ono čuje od roditelja, ono sluša šta se priča u njegovoj okolini. Ne mora to da bude roditelj, može da bude i baba i deda i stric i strina i nije vaša komšija. Ali to su najstrašnije stvari. Ja bih, ako to može, da se ispita čije je to dete, pa bih pozvala oca, majku na razgovor. Kako ga vaspitavaju i šta će od njega jednog dana da bude.
i mi moramo da nastavimo da živimo slobodno. Samo moramo da donesemo odluku da se ovom zlu suprotstavimo. Ja ni danas, sve do ponedeljka ću da izbegavam da govorim onima koji su i ovu tragediju i svaku tragediju u Srbiji pokušali da iskoriste za svoje bezumne političke ciljeve, od tada ću im odgovarati da se tačno vidi ko je pozivao na nasilje i ko nasilje promoviše, a ko ne. Ali mi ovo moramo zajednički da pobedimo. Ovo nema veze sa političkim partijama, ovo moramo kao građani da pobedimo. Moramo pobedimo zbog naše dece, zbog naših deka, baka, naših roditelja. I od ponedeljka, utorka, svu tugu i bol morat ćemo da nastavimo da živimo i da radimo. Ali ćemo morati sistemski i sistematski da promenimo sebe. Smanjili smo mi broj oružja sa 950.000 na 760 i nešto. Nije dovoljno. Kad to bude ispod 300.000, ni tada neće biti dovoljno. I znam da ima mnogo lobija, znam da ima mnogo onih koji će da budu protiv ovoga. Znam da to možda politički nije pametno. To je jedino rešenje. I baš me briga što će neko da kaže ovaj je lekar, ovaj je potpukovnik, ovaj je ovakav, ovaj je onakav, on je siguran, jer niko nije siguran. Niko nije siguran. Jer u eri društvenih mreža u kojoj mi juče imamo 25 intervencija na teritoriji Republike Srbije, zbog, neka se ljute koliko hoće, neodgovornog, groznog ponašanja naše omladine, koja imitira monstruma ubicu. Thank you.
Ove potresne scene zauvek ćemo pamtiti, a jeca i neutešnih roditelja zauvek će ostaviti neizbrisiv trag pun tuge, bola i nemoći. Ubijenu decu i školskog čuvara niko neće vratiti njihovim porodicama, ali ono što svi možemo je da se pomolimo za pokoj duša stradalima u nadi da se ovo više nikada neće ponoviti.